U okviru 17. kola prve Beogradske lige odigrana je utakmica između fudbalskog kluba Prva Iskra i fudbalskog kluba Napredak iz Medoševca. Na igralištu u Bariču po veoma lošim vremenskim uslovima domaća ekipa je obeležila novu pobedu od 1:0 nad direktnim konkurentom za ulazak u viši rang takmičenja. Kiša i niska temperatura nisu omeli ljubitelje fudbala da prisustvuju ovom lepom susretu. Veliki broj navijača Prve Iskre bodrio je svoj tim. Trener gostujuće ekipe Nebojša Đukanović čestitao je rivalu pobedu. Prvo bih hteo da čestitam ekipi Prve Iskre na pobedi i da im poželim puno sreće u beogradskoj zoni, jer mislim da sada više niko nema šanse da ih dostigne. Mada je u fudbalu sve moguće, ali ipak oni imaju kvalitet i ne mislim da će ovu prednost stečenu do danas, da kažem, ispustiti. Trener Prve Iskre Aleksandar Stankovac je zadovoljan ostvarenjem pobede u važnom susretu. Pa 1:0 je rezultat koji odgovara Prvoj Iskri. Mislim da su ovi momci zaslužili da su sami sebe doveli u situaciju da ovakav derbi koji je trebalo na početku prvog perioda, smo mi mislili da će ova utakmica biti sa mnogo manje bodova, bar tih 8 što je bilo razlika na polusezoni. Međutim, mi smo sami sebi omogućili da pobedom ovom smo pobegli sa 14 bodova prednosti, tako da momci su zaslužili da sami sebi stvore situaciju da uživaju u ovakvoj utakmici i ovakvoj pobedi. 1:0, tesan rezultat, protivnik je bio s pravom su ljudi drugi iza nas, protivnik nam je dosta toga zadavao, ne toliko problema koliko su bolje stajali nego ostale ekipe kojima smo mnogo više problema pravili. Momci su bili zreli, svesni svojih zadataka u oba pravca. Neću da im izjava da ova izjava bude da je ovo kraj, svakako nije kraj, ima još 10 kola se igra i mislim da će ovi momci biti svesni te situacije da mogu da ostvare neke rekorde i pokušćemo sve pobede do kraja da ostvarimo i da uzmemo to prvo mesto. U narednom kolu Prve Beogradske lige protivnik fudbalera iz Bariča biće fudbalski klub Mladost iz Baroševca. Znači Mladost Baroševac, ona je, evo te opet, ta ekipa je do ovog kola bila na tabeli samo druge, polusezone druga odmah iza nas. Tako da je ekipa vjerojatno među 4-5 trenutno najkvalitetnijih u ligi. Mi imamo svoj cilj, mi idemo po nova 3 boda, poštujući domaćina, ali mi znamo šta imamo u svojim redovima, tako da mislim da ćemo svaku utakmicu do kraja ići da pobedimo. 18. kolo na programu je naredne nedelje, kada će ekipa fudbalskog kluba Mladost iz Baroševca ugostiti ubedljivo prvoplasiranu ekipu na tabeli Prve Beogradske lige, Prvu Iskru iz Bariča.